Danas za vas jedan super novi recept koji se pravi jako brzo, jako lako, za već 10 minuta oblanda je gotova i ne morate da čekate nekoliko sati kako biste je ručkali, nego čim se prohladi možete da je seckate i poslužite. Kod ovog recepta sve ide veoma brzo, posebno jer su mere sve na čašu. Ovo je čaša od 200 ml i potrebno nam je 100 ml ulja. Možete da koristite 100 g margarina ili maslaca, 100 ml vode, sve po pola čaše, 2 čaše kristal šećera, i sad to nosimo na vatru. Stavimo na vatru, nešto malo jaču, ne baš na najjaču, i malo mešamo kako bismo pomogli šećeru da se otopi. Kada cela smesa provri, dodajemo 150 g čokolade. Možete da dodate čokoladu koju god da imate, ovo je kakao krem tabla, 150 g i sasvim dobro radi posao. S obzirom da su ovo jeftine izdašne oblatne, koristim kakao krem tablu od 14% kakao. Sad malo to sve mešamo ovako da krene čokolada da se otapa. Posle nekih 30 sekundi do minut dodajem 400 g kisele pavlake. I opet sve zajedno mešam. Ako je vatra jaka, slobodno smanjite. Sad ću da mešam samo koliko je potrebno da se pavlaka poveže sa ovim ostalim sastojcima. Smanjila sam vatru, sada mi je na 609. Kako bi sve bilo brže, uzet ću žicu. Mešam žicom da se što pre sve poveže, da mi previše vode ne ispari, pa mi onda cijela smesa na kraju bude gusta i ne mogu lepo da je razvučem po listu oblande. To je to, povezali su se sastojci, skidam sa vatre. Skinemo sa vatre. Sad nam ova žica više nije potrebna i dodajemo 400 g mlevenog keksa, koji god da imate. I sad sve zajedno sjedinimo varjačom. Sad kad se ovo sve fino sjedini, smesa za oblande je gotova. Ostavljamo je samo par minuta da se prohladi dok mi pripremimo tacnu, papir i sve ostalo što nam je potrebno za mazanje. Najbolje bi bilo ako imate neku dasku da na nju stavite papir za pečenje i onda prvi list oblande. Na oblandu stavimo 1/4 smese i ravnomerno razvučemo. Ovo je veliki list oblande, ako se pitate koje su mu dimenzije, obična velika oblanda, i mažemo hrapavu stranu. Preko drugi list i nastavljamo isti postupak. Nemojte jako pritiskati, samo koliko je potrebno da se oblanda zalepi. Ove ovako malo lošije listove uvek u sredinu, pa se to fino posle ne vidi. Ovaj nadev dok se namazala već se dosta prohladio. Tako da sad kad poklopim ovu drugu oblandu, preko ću da stavim papir za pečenje i onda ću da stavim blago opterećenja. Nemojte da stavljate neku plastiku ili da stavljate obrnutu tacnu kako to neko ume da stavlja, onda će vam oblanda biti žilava. Najbolje bi bilo staviti neku dasku za sečenje i od gore kilu šećera. Ako nemate, može da posluži tacna, ali je okrenite onako kako bi inače stavili je na sto. Sad ovako nosim u frižider pola sata i već može da se posluži. Oblandu sam ostavila samo pola sata da odstoji.
i već može da se seče, fantastična je, stegla se lepo, ostala je hrskava, sad ću da vam pokažem kako izgleda, nešto mi je tup nož, pogledajte. Odlično, sad ću još i da je presečem.